Kod nas u gostima je predstavnica Italijanskog kulturnog centra Piazza Italia, Daliborka Sudarevića. Sa njom ćemo razgovarati o gala godišnjem koncertu Italijanskog kulturnog centra koji će biti održan 27. maja. Dobar dan, Daliborka, i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan, bolje vas našla. Mi najavljujemo ovaj godišnji koncert. Da li možete da nam kažete, on će biti održan u Franjevačkoj crkvi u 19.30 časova. Ko će biti učesnici i koga ćemo to sve moći da vidimo na taj dan? Da, to je naš već tradicionalni godišnji koncert, najveći koncert koji pravimo u toku godine, koji održavamo u prostoru Franjevačke crkve u Subotici. Kao i uvek, jako puno učesnika, dobra muzika, dobra atmosfera uvek na našim koncertima. S obzirom na prostor Franjevačke crkve, to je i naš naj, kako bih rekla, svečaniji koncert. Ovoga puta gost koncerta će biti i novi ambasador Italije u Beogradu, njegova ekscelencija Carlo Locascio, koji je po prvi put u Subotici. To nam je zaista velika čast. Od učesnika, naravno, naši učenici modernog pevanja, zatim predavači, zatim učestvovaće Subotički tamburaški orkestar, Baletska škola Rejičević, muzička škola. Zatim ovoga puta gost koncerta će biti Ružica Inić, sopran, jeste. Po prvi put sa njom sarađujemo. Sigurni smo da će to biti zaista lepo. Da. Ono što mi je žalostno da pomenemo jeste da je ulaz slobodan. Jeste, ulaz je slobodan. Naši koncerti su uvek propraćeni. Nadamo se i ovoga puta da će biti puno publike, da će biti lepo, veselo, raznovrsna muzika, dakle moderna muzika, klasična muzika, od svega pomalo, tako da vas očekujemo u nedelju. Koliko će biti učesnika iz Italijanskog kulturnog centra? Iz Italijanskog kulturnog centra ćemo imati 3 učenika i pevaće naš predavač, naš predavač modernog pevanja Ivana Vucelja, i naravno nastupaće takođe i kao dirigent vokalne grupe, ženske vokalne grupe Miro Nosice, koja će takođe biti, zaboravila sam da kažem, gosti na našem koncertu. Daliborka, hvala vam na ovoj kratkoj najavi, na ovim informacijama. Hvala i vama. I vidimo se na koncertu. Vidimo se, naravno. Hvala.